Dobar dan svima, dobrodošli na moj kanal Dalibor Soul Food. Danas vam neću pokazati u ovom videu jedan recept, neću vam pokazati dva. U današnjem videu pokazat ću vam 3 recepta i opredelio sam se za vas da vam pokažem u ovom videu 3 recepta. To su moja 3 recepta za ovaj mesec, za juni mesec. Evo, mi smo upravo došli iz opštine, bili smo ja i supruga i Dragan da izvadimo Draganu prva dokumenta, da podnesemo zahtev. I supruzi su takođe isticala dokumenta, pa i ona obnavljala. A ja koji imam belgijsko državljanstvo, nisam nikada do sada vadio belgijski pasoš i odlučio sam i ja da uzmem belgijski pasoš. Imam pravo na dvojno, znači mogu da koristim i srpski i belgijski. I zašto da ne, treba da platim 80 eura, neće mi naškoditi, može samo da mi koristi u životu, znači da se slobodno krećem po zemljama tipa Engleske, Kanade, Amerike ili šta ja znam, znači mogu da odem bez vize bilo gde. Tako da iz tog razloga sam ga uzeo, zato što sutra ne znam gde ću, možda da zapalim, da odem na godišnji odmor ili šta ja znam. Išli smo da vadimo Draganu dokumenta. Da vam iskreno kažem, malo sam razočaran u našoj instituciji. Od kada se Dragan rodio, od 6. novembra 2025. godine, ja sam poslao Srpskoj ambasadi u Briselu, ne znam ni sam koliko mailova, moram da proverim, znači imam stvarno dokaze, ne pričam praznu priču, ne znam koliko mailova sam im poslao i ne znam koliko telefonskih poziva sam im uputio do dan danas. Na jedan mail mi nisu nikada odgovorili, na jedan telefonski poziv mi nisu odgovorili do dan danas. Ja zaista ne znam da li u toj ambasadi u Briselu ti ljudi koji primaju platu, da li uopšte tamo nekoga ima, da li uopšte čitaju te mailove na telefonske pozive, to vam tvrdim da ne odgovaraju, znači iz mog iskustva. Znači razočarao sam se, znači došao sam u situaciju da ne mogu sinu da rešim srpska dokumenta, da ga vodim u Srbiju, da ga krstim i odlučili smo se da mu izvodimo belgijska dokumenta, pošto ima pravo, majka mu je Belgijanka i on ima pravo na dvojno državljanstvo i srpsko i belgijsko. Tako da podneli smo zahtev za svo troje, sada uzet ćemo dokumenta, vodimo ga za Srbiju da ga krstimo i onda ćemo u Srbiji da odemo u policiju, u opštinu ili gde već treba da izvadimo Draganu srpski pasoš. Što se tiče kuvanja, odlučio sam se na 3 piletine, 3 totalno različita recepta i 3 totalno različita načina pripreme. Kad dođete ovako sa posla ili iz opštine kao ja sada ili iz neke obaveze ste imali, evo sad je podne, znači podne 12, pola 1, znači ni tamo ni vamo, ni da kuvate ni da ne kuvate. Znači za ovakve situacije imam idealan recept, to će biti moj prvi recept. Onda spremam na totalno drugi način pripreme, drugi recept i piletina na treći način je totalno, znači sva 3 načina se razlikuju i znači jedan će biti u grill tiganju, drugi na nekom drugi načinu pripreme i treći način pripreme. Znači uopšte nije sve 3 u tiganju ili šta ja znam. Nisu ni približno slični načini pripreme. Ostanite sa mnom, odgledajte video do kraja, idem da se presvučem i bacamo se na posao i na kuvanje. U današnjem videu recept broj 1, idemo pileće belo meso, mariniramo ga, ovde sam stavio na ovaj tanjir, znači imamo mlevenu papriku, imamo malo soli, malo bibera, malo kurkume, malo kajenske paprike. Unutra ćemo izrendati malo kore od limuna, izrendat ćemo 1 čen luka, izrendat ćemo malko od ovog luka, ne previše. Dodat ćemo sok od limuna, dodat ćemo ulje unutra, sve ćemo to dobro da izmešamo. Ovo pileće belo meso, sad ću da ga presečem na uzduž, što bi rekli na 2 šnicle. I ove 2 ćemo šnicle da izmariniramo unutra i da pečemo na grill tiganju. To je moj prvi recept za danas. Znači evo nas na radnom stolu. Rekao sam ovdje imamo mlevenu papriku, so, biber, kurkumu i kajensku papriku ili ako imate neku pikantnu papriku do vas je. Znači ja uzimam rendu, uzimam ovaj 1 čen luka, znači njega ćemo odmah da izrendamo ovde. Znači pošto ćemo napravimo jednu marinadu za ovu piletinu. Ovo ide veoma brzo, znači dok ovo radite možete slobodno stavite grill tigan da se greje. Znači izrendali smo malo luka, čen luka. Od ove glavice ja je uzmem, ne rendam je celu, znači ovako ću malo, ona isto da neki lep šmek,
da se sve to lepo poveže. Znači, bukvalno trećinu ove jedne manje glavice, znači ću izrendati unutra. Znači, limunovu koru rendamo, crni luk, beli luk i evo, što se mene tiče, ovo je dosta. Znači, uzimamo koru limuna, znači malo, ne treba nam mnogo. Ja ću ovako da zavrtim ovu polovinu limuna. Drugu polovinu ću da koristim da je karamelizujem u grill tiganju zajedno sa mesom. Eto, to je to. Znači, skidam ovako limun. Odavde što smo narendali od luka. To je to. Uzet ćemo ovako nož. Baš tu polutku koju smo rendali, ovu ćemo da iskoristimo kasnije. Ovu polutku što smo rendali ćemo sada je nacedimo ovde, unutra. Znači, to je to. Dodajemo ulje. I uzmemo lepu viljušku i sve to da promešamo. Znači, sve na ovom jednom tanjiru lepo uzmete, promešate, sjedinite i izmarinirate pileće belo meso unutra. Dok se tiganj ugreje, slobodno možda ostavite ovo da se lepo, evo ga. Mene tiče, to je to, spuštamo jednu, evo unutra, izmariniramo, uzimamo drugu i ostavimo da se ovo, što kaže, lepo izmarinira, da se ukusi, što bi rekli, upoznaju. Evo ga. Idemo da pečemo. Znači, ako pitate mene, stavio sam grill tiganj ovdje na vatru da se ugreje, znači, i pečemo na suvom grill tiganju. Izmarinirali smo meso, ima ulja, ima svega. Kad se tiganj ugreje, ovdje ćemo u sredinu da zabodemo ovaj limun, da se on karamelizuje. Ispećemo pileće belo meso i poslužit ćemo sa pirinčem. Znači, tiganj grejemo, evo da se puši, mora da upalim aspirator, bit će buke verovatno, ovo ide brzinski, kao što sam rekao, znači ne treba vam puno vremena, ako dođete kući s posla, nemate puno vremena, ne znate šta ćete, izmarinirate ovako piletinu, usijate tiganj, stavite piletinu da se peče i pritisnite je samo dobro da prijanja za grill tiganj, to je bitno, uzmete ovaj jedan limun i zabodete ga ovdje u sredinu, nek se i on karamelizuje. Znači, ova piletina dovoljno je da se peče 2-3 minuta jedna strana, 2-3 minuta druga strana. Ako volite baš da je pečena, to je maksimalno 4 minuta s druge strane i to je gotovo. Imate top piletinu za 10 minuta spremno. Ja uglavnom pečem minut jednu stranu, minut drugu, pa promenim ponovo. Znači, pomerit ću ovaj limun ovdje, znači pogledamo piletinu, to je to, stavljamo na ovu poziciju gdje je vreo tiganj, znači ovako. Znači, menjamo poziciju, ovdje je tiganj vreo. Sad pečemo opet minut i opet prevrćemo. Znači, posle minut opet okrećemo. I mislim da je to kraj. Ako mene pitate, ljudi, to je to. Znači, piletinu vadimo, serviramo sa pirinčem. Bario sam pirinač, uzet ćemo ovaj limun, karamelizovan je, kao što možda vidite, i limun ćemo da ovako uzmemo i iscedimo po piletini. To je, što se mene tiče, posljednji dodir. Jedino što ću da uradim na kraju, da začinim ovu piletinu sa malo peršuna. Možete
a i ne morate, do vas je. I to je to, ljudi. Prvi od moja 3 recepta je spreman. Moja piletina u grill tiganju sa pirinčem. Sad ćemo da probamo kakva je. O. Pirinač ovako rastrsite, mora biti prva liga. Recept broj 1, spreman. Što bi rekli, dođete sa posla, ne znate šta da spremite, nemate mnogo vremena, spremite ovu piletinu, vrhunska je. 10 minuta vašeg vremena, top ukus. Verujte mi, znači nećete se pokajati. Brzinski, znači začinite, izmarinirajte, ispecite u grill tiganju, za to vreme spremite pirinač, bukvalno 10 minuta vašeg vremena. Recept broj 1 je spreman. Idemo na recept broj 2. Moj drugi recept za danas, spremit ću piletinu sa pastom penom. Prvo ću sve da skuvam u šerpi, ovdje na vatri. Znači sve ćemo da ukrčkamo prvo ovdje i onda prelazimo na pleh, sve se peče u reri. Znači, prvi recept je bio grill tiganj, drugi recept ide u reru i pravimo sa 3 vrste sira. Ostanite sa mnom. Znači, sve na stolu. Za ovaj recept šta nam je potrebno? Potrebno nam je 500 grama paste pene. Molim vas, koristite ovu pastu, znači pene, pasta pene, barilu ili koju već koriste u Srbiji. Ja sam koristio, jednom sam pokušao da koristim drugu pastu i verujte da mi nije uspelo zato što drugačije pasta upija. Ova pasta drugačije upija tečnost nego druga pasta u ovom receptu i to je 100% sigurno, znači probao sam i nije uspelo, znači mora da bude ova pasta. 500 grama paste. Ovdje imam 200 grama rendane mozzarele, ovdje imamo 200 grama parmezana i ovdje imamo 200 grama cheddar sira. Treba nam pola kilograma pilećeg belog mesa, isekao sam ga već na kockice. Treba će nam 3 čena luka, pola litre pavlake za kuvanje. Za kraj će nam trebati svež peršun i treba će nam 6 decilitra, iza mene je 6 decilitra bujona, znači može pileći, može teleći, znači kakav god bujon da imate, treba vam 6 decilitra. Idemo direktno, prebacujemo se tamo na vatru, što bi rekli, i počinjemo sve da krčkamo polako. Znači, evo nas, uzeli smo jednu šerpu, ova šerpa je 5 litara. Znači, nauljimo šerpu, palimo odmah ringlu, znači nauljit ćemo šerpu. Toliko da prekrije dno i ubacujemo odmah unutra pileće belo meso. Znači, prvo sve pripremamo u ovoj šerpi i onda sve ide u pleh. Znači, bacujemo piletinu, pileće belo meso. Ja sam isekao na kocke, a otprilike santimetar sa santimetar, znači možete sitnije, možete krupnije, kako hoćete. Ja u ovoj pasti ne volim da bude svaki zalogaj meso, volim da to bude malo onako, što bi rekli, i ovako i onako. Odmah ćemo da posolimo ovo. Ja odmah solim, znači, meso i može malo i bibera da ubacimo, znači, istog momenta. Idemo pileće belo meso, kad promeni malo boju, dodat ćemo 3 čena luka da ispucamo unutra i onda sve ovo ostalo korak po korak da nadogradimo ukus. Znači, kako ja pravim, piletinu ubacimo unutra, na ulje, malo soli i bibera, čekamo da ono promeni boju, što bi rekli, da piletina pobeli i onda ćemo da ispucamo 2-3 čena luka unutra. Znači, kada ispucamo luk unutra, istog momenta dodajemo, kad ono, što kažete, par sekundi osjetite miris luka, odmah dodajemo bujon, znači jednog bujon tamo sa strane
Znači, nemoj da pogrešite redosled u ovom jelu. Znači, nemoj da sipate prvo pavlaku za kuvanje, da provri i onda bujon, zato što pavlaka može da zagori. Znači, prvo se sipa bujon, bujon će da malo očisti ovaj šerpu, što bi rekli, od ovih ukusa i mirisa. I kad bujon provri, onda se sipa pavlaka za kuvanje i kad ona provri, onda ubacujemo testo. Znači, nemojte ni u jednom slučaju da promenite redosled. Znači, ako promenite redosled, napravit ćete, ne znam, katastrofu. Ok, što se mene tiče, ovaj moment koji ubacujemo čenove luka. Znači, taman dok ispucamo sva 3 čena unutra, to će biti moment da dodamo već unutra bujon, što bi rekli. Znači, jedan, ubacimo drugi. Znači, ubacimo drugi unutra. Ubacujemo treći. I taman da malo promešamo. I to je taj moment kad treba se spušta bujon. Obrišem samo malo ruke. Promešamo ovo sve. Znači, ovaj luk je već zamirisao. Znači, on čim zamiriše, to je moment, znači njemu ne treba da ga pustite da ne bi slučajno zagoreo. Znači, ovdje imam 6 deci bujona. Sipam bujon unutar sav. Stavit ću ovu pokrug ovdje. Koristit ću me, držim kašiku. Znači, bujon smo sipali. Moment kad bujon provri, istog momenta dodajemo pavlaku za kuvanje unutra. Znači, čekamo samo bujon da provri i spuštamo pavlaku. Kad pavlaka provri, spuštamo testo. Znači, ovo je moment kad je provrelo, što bi rekli proključalo, ne baca jaki ključ. To nam ne treba, znači to je otprilike to. Znači, čim krene što bi rekli da ključa, ubacujemo pavlaku za kuvanje. Ja koristim ovaj put ovdje pavlaku sa 35% mlečne masti, znači da je 35% masnoće, imate znači i 10 i 20 i šta ja znam, ali ja ovaj put trebam ovako nešto. Znači da je onako baš, što bi rekli, dobra. Znači ubacujemo jednu, ubacujemo drugu, to je pola litra, čekamo da provri. I kad provri, spuštamo testo unutra direktno, znači testo ne kuvamo u vodi, posebno sve se sprema ovdje i odavde ide u plek za pečenje. Možda vam deluje ovo malo čudno, ali vidjet ćete kad se bude spremilo i ako budete ovo pravili, probajte. Ako vam ovo ne bude uspelo, znači a pravite ovako korak po korak kao ja i kažete da ovo ne valja, znači pošaljite mi broj vašeg računa u banci, koliko ste platili ovo da spremite, poslaću vam novac nazad. Ali znači ne postoji teoretska šansa, ovo kogod je napravio, znači kogod je probao ovo jelo, rekao je da je par excellence. Ok, znači ovo je moment, ovo je proključalo, što bi rekli, i ubacujemo pastu unutra. Znači kuvamo pastu neki 10 do 15 minuta, ali ovo mora sad biti smanjeno na, pošto je unutra pavlaka za kuvanje i bujon, znači nije voda, što bi rekli da kuvamo pastu, mora biti smanjeno i mora biti poklopljeno da ne bi izgubili vlažnost. Znači da pokušamo da zadržimo maksimalnu vlažnost, kuvat ćemo 10-15 minuta i onda se vraćamo nazad. Znači ovo ćemo krčkati ovako nekih, ukupno 15 minuta da povuče pasta ovu tečnost, ali da ipak ostane malo tečnosti, znači da ne bude skroz suva. Pokazat ću vam kako to treba da izgleda na kraju. I onda ćemo da ugasimo vatru i sipamo ovdje 100 grama parmezana i to sve promešamo. I onda krećemo sa filovanjem u pleh. 15 minuta se ovo lagano, znači sad gasim sve, lagano krčkalo
ali vidite, znači treba da zadrži ovako, da ne bude suvo. Zašto? Zato što sad ide u pleh da se peče i to će sve tamo, vidite, znači da nije suvo i to će sve tamo, znači pasta se opustila malo, znači ona se nije kuvala ovde, znači to je taman onako kako treba da bude. Ako ima malo više tečnosti, ne sekirajte se uopšte, to će sve da se redukuje pečenjem. Znači, sada šta radimo? Od ovog parmezana, od 200 grama, prilike ćemo pola sada kad sam ugasio vatru, znači sad ćemo da sjedinimo nekih 100 grama ovde unutra. Znači dobro da promešamo, znači kad je vatra ugašena i taj parmezan će automatski ovu tečnost unutra da napravi da bude više kao sos. Znači jedino što vas molim je zaista ako ne koristite neke druge sireve znači nećete čedar i ne mora. Ili mozzarella, može neki naš sir. Ali samo za ovo, molim vas, koristite 200 grama parmezana. Znači, bez njega ovo ne možete da postignete. Znači, evo, ubacujem, ovo je otprilike neka polovina, nekih 100 grama. Ovo ću sad da promešam sve i idemo da filujemo, što bi rekli, pleh. Palio sam rernu. Jedan čovjek me kritikovao, kaže, paraš mi uši, jesi rekao renra ili si rekao rerna? Ja rekao, mislim da sam rekao rerna, on kaže, ne, nisi, dobro, poštujem. Znači, moguće i ja pogrešim i u toj brzini i u svemu kažem drugačije, sve je moguće. Sad ću da vidim da li ću da koristim ovaj pleh ili ću da uzmem onaj drugi. Znači, jedino to možda promenim. Sad, da bi napravio ovo da se lepo vidi, stavio sam ovako pleh popreko, uzeo sam manji pleh, pošto sam video da sam uzeo onaj zeleno-beli, taj inače koristim za musaku. Malo je veći za ovo nego ovaj koji mi treba. Znači, krećemo ovako. Uzet ću zavatku, nauljio sam pleh kao što vidite kompletno. Znači, uzet ću zavatku, promešat ću ovo i stavit ću pola ove smese. Znači, idemo pola smese unutra, stavljamo otprilike pola, znači da prekrije dno. I onda ćemo, evo ga, to je otprilike pola, prekrije dno. Ovoga mi je vruća, ubacujem i ovaj komad ovdje unutra. I samo da uzmem kašiku jednu, evo je, ova s kojom sam mešao. Znači, stavili smo otprilike pola smese i sada, znači, posle toga idemo, stavljamo mozzarelu, znači, rendanu, znači, od početka do kraja, što kaže na pola da je da prekrijemo, znači, napravimo presek, što bi rekli. Znači, ide mozzarella sada, 200 grama mozzarelle. I posle toga, ako volite, ako ne volite, ne morate, možete staviti mozzarellu, možete staviti neki drugi sir. Jedino sam rekao, koristite parmezan, to je stvarno podobavezno. A ovo, idem sad cheddar, stavljam, da, znači, ovo je zaista, što bi rekli, jako pogano. Znači, ovo nije lagana hrana. Znači, ovo kad napravite da se naboka, znači, par njih i to dobro. Znači, cheddar sira imamo ovdje isto 200 grama. Stavimo cheddar u sredinu. Ajde, odlepi se. I evo ga, još jedan, ove male komadiće. Skinem ovako s kašikom samo, ubacim u sredinu. A šta im Bog da, eto je to. I onda, napravim malo ruke, sira. I onda uzimamo, znači, ovu ostalu smesu,
Znači ovdje više ne moramo da dodajemo, znači samo ovako spuštamo sve od gore. Znači prelijete sve da upadne, što bi rekli, kašiku poravnate. Evo ga, pleh, dobro sam se setio da uzmem ovaj pleh, a ne onaj je bio prevelik za ovo. Znači ovako poravnate i posljednje je, naravno, ovaj drugi deo parmezana. Zato vam kažem zašto je bitno da uzmete parmezan. Prvo što u ovu prvu polovinu sjedinite i on zaista da kompaktno da bude ta masa. I sada idemo od gore da pospemo parmezan. On će da da tu koricu koja će biti onako hrskava. Znači vidjeli ste kad bude ovo pečeno kako će da ovo izgleda. Znači ovo će bude stvarno super i na kraju samo kad se malo prohladi dodajemo peršunov list od gore kao dekoraciju. Znači idemo, pospemo ovako sve uzduž. Sve, nema propusta. Evo ga. To je to. Uzmete pleh, uvek kad ga spremite, lupite ovako jedan, dva put dole, prodrmate, lupite i idemo u rernu na 220 stepeni 20 minuta. I posle 22 minuta u rerni, ovo je rezultat. Sačekat ćemo malo da temperatura padne dole i onda ćemo da pospemo sa svežim peršunom. I sečemo na kocke, što bi rekli, i da poslužimo. Ovo je moj drugi recept, piletina na totalno drugi način. Znači prvo sam pravio piletinu u grill tiganju, ovo smo pekli u rerni, što bi rekli, da me ne kritikuje dečko, kritiku me s pravom, verovatno, nisam dobro rekao. Evo, znači, ovo je posljednji neki, po meni, dodir da istresem s ove daske, ovaj peršun. I da sačekamo malo da ovo odmori i da poslužimo. Pa da poslužimo, da vidimo kako će da ispadne ovo. Znači, ajde krenemo ovdje iz ćoška, sad ne ide baš na kameru dobro da bude odavde, ali meni se baš sviđa ovaj ćošak. Vidjet ćemo ovako. Evo kako izgleda moje drugo jelo. Piletina sa pastom zapečena u rerni. Znači, u meni top jelo. Završili smo drugo jelo. Znači, moje drugo jelo je u reri. Znači, prvo jelo je bilo piletina u grill tiganju. Ovo je drugo jelo. I treće jelo je kraljica srpske kuhinje, mora biti u saču. Ostanite sa mnom. Znači, vidjeli ste prvi recept, vidjeli ste drugi recept, sad idemo da spremimo treći, a naravno, šta bi bio treći recept nego u srpskom saču. Znači, ispod toga ne idemo. Znači, prvi je bio onako zaista jednostavan, brz recept, ovaj drugi onako između, što bi rekli, i ovako i onako, a treći ide sporo kuvanje, nema stresa, sve izbaci napolje i pusti neka sač odradi svoje, ne sekiraj se. Vidimo se. Ono kada ne znam šta da pravim, šta da spremam, ako vreme dozvoljava, uvek volim da nabacam sve u sač i sač sve odradi. Za mene nema tu puno posla, a nema tu puno ni filozofije. A na kraju krajeva, i što jelo pravite jednostavnije, ne komplikujete, jelo je u stvari mnogo ukusnije i mnogo bolje. Ajmo da nabacamo jednu piletinu ispod sača, ili što bi rekli u saču, sa ovom gomilom povrća. Idemo da sredimo sve ovo. Što bi rekli.
i da operemo ruke i bacamo se na posao. Idemo prvo svo ovo povrće da krompire, što bi rekli šargarepu, da ogulimo, oljuštimo, operemo i onda ćemo da se vratimo brzinski, da namastimo sač i sve ovo što bi rekli da nabacamo, začinimo pile, ubacimo u sač, poklopimo to sve, nek odstoji malo, nek odrade ti začini sve ono što bi rekli svako svoje, a ja idem napolje do mene da naložim vatru i onda ćemo polako to sve da ukrčkamo. Idem da ogulimo ovo povrće i vraćamo se nazad. Gas. I ok, evo nas na radnom stolu. Kao što vidite, sač sam namastio, povrće sam ogulio, stavio u poklopac. Ovdje imam još, znači imamo i crni i beli luk. Tu mi je ruzmarin i majčina dušica. Papriku sam samo očistio, ostavio sam je u komadu, znači samo toliko. Nema šta, znači kako ja, ovo stvarno, znači, evo u poklopcu ću da posolim povrće ovako, biberim također, znači stvarno, to će svako da se sve izmeša u saču, znači tu ne treba, tu stvarno treba biti šampion pa upropastiti sač, ali zaista treba biti šampion pa upropastiti tako, jel, znači evo vegete, znači ostatak vamo na pile. Ništa, ja sam uzmem sve i stresem. Poslije ću da namastim i poklopac. To što je ostalo na njemu začina, nema veze, sklonim ovdje sa strane. To će posle samo da, što bi rekli, sleti u... Sad, pile. Evo da ćemo prebacimo sač. Ajde malo s piletom da se poigramo. Dođi ti vamo. Kvak, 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 kvak. Vidi ga kakav je. Idemo. Soli, što bi rekli, s polja i iznutra, svugde. Dobro posolite pile. Biber, idemo. Ajmo gimnastičar da te okrenemo malo. Također unutra. Idemo malo suveg začina ili što bi rekli vegete. Ko ne voli filozofira, valja ne valja. Od volje vam je ljudi, o ukusima ne vredi raspravljati. Ovo je moj ukus i ja kažem da vredi. Malo opala. Malo paprike, treba mi jedna kašika. Malo lemene paprike. Stavit ćemo vamo isto unutra i na ove krompiriće i ovo, ali također malo i na pile. Ajde gimnastičar malo još se okreni. Evo, ostatak unutra. To je to, ne treba puno. I ovo je jaka paprika, ova baš farba, bogle ruki kakvi su mi. Znači, to je to. Za kraj, pilence, naguzi se. Znači, uzimamo jedan limun i direkt u buljager. Plap. To je to. Sad malo da ga još namastimo. Dobro. Gde je sač? Opsala. Sač u stranu. Da može pila ovako da se vidi. Znači, namastimo pile dobro. I može da ide unutra. Znači, ja pile kad pečem, okrećem ga ovako da pileće grudi budu gore. Krilo sam ove vrhove odsekao, ne treba mi oni onako iz gore. Ovdje šta imamo? Od ove glavice zabušćemo jednu ovdje. Evo jednu ovdje, to će onako da uvati na temperaturi malo, dobije jaču boju. Stavimo ovako malo majčine dušice, grančicu ruzmarina 2. Evo ovako ruzmarin, evo majčine dušice ovdje. Evo ruzmarina može ovako malo i od gore ovako da bacimo. Može ovako da uvatimo i majčine dušice, ovako malo svučemo.
što bi rekli, po piletu. Evo ovako. A ovo ostalo ćemo baciti tamo, vamo, nema tu. I papriku, gdje nađete mesto, evo ja ću ovako da stavim papriku ovdje. I to je to. Nema više tu šta da se doda ili da se oduzme. Uzimam poklopac od sača, njega da namastim dobro i ostavimo da to sve, što bi rekli, odrade sačini svoje, a ja idem napolje da odradim svoje, a moje je da naložim vatru i iznosimo sač da se polako greje pored vatre, da ne bi pukao pri jakoj temperaturi i to je to. Paprika tu ili vamo, vidimo, vamo. To je to. Idem da operem ruke, ljudi, idemo napolje. Prosto, jednostavno, ukusno, da li treba vremena za ovo da se polako kuva, što bi rekli, treba, ne letimo nigde, ne žurimo ništa, ali nije zahtevno. Ja ću ovo da stavim da se krčka polako i ući ću u kuću ili će izneti dete napolje. Sad je već lepo vreme, bilo je i kiša i ovako i onako, i da se posveti malo svom detetu i svojoj supruzi. Sač smo izneli, zapalili smo vatru, stavili smo polako da se i on greje. Sad imam jedno pitanje dok čekam sve ovo da se ugreje, da se raspiri vatra za sve vas. Pogledajte, znači šta su mi krtice se pojavile, znači urnisale su mi, pogledajte tamo. Znači tamo se sve vidi, eno kako su, znači ovo su sve za par dana uradile, eno i tamo dole. Ako neko ima bilo kakvu ideju ili savjet šta da uradim s ovim, kako da ovo saniram ili da rastiram, vidim da su se u selu pojavile na više mjesta, može se vidjeti pored puta i mnogi se žale posljednjih nedelju dana na krtice. Ako neko ima bilo kakav savjet kako ovo mogu da se ratosiljam ovog zla, pišite u komentare, molim vas, pošto nemam ideju uopšte šta da radim. Sad smo stavili u jednu stranu, ćumur u drugu, jednu 10 cm sam odmakao da se sač ugreje, pa ću da zarotiram drugu stranu da se ugreje druga strana i onda ćemo sač da stavimo u sredinu i okolo da ogrnemo, što kaže, onako sa svih strana ćumur. Imam i tamo još jednu, spreman je ćumur i njemu treba dosta vremena da se ugreje, ali kad se ugreje, što bi rekli, kad krene ono da cvrči, da se peče, od tog momenta 45 minuta, sat vremena maksimalno, to je sve spremno, pečeno i idemo unutra. Znači, ugrejali smo sač i ogrnuo sam ga sada sa ćumurom sa svih strana, s tim da sam napravio malo, nisam spojio ćumur sa sačem, napravio sam par santimetara onako prostora i, što bi rekli, okolo stavio ćumur da on krene lagano i onda kad krene, to je to, nema šta, pustimo ga od momenta kad krene da se peče 30-35 minuta, stavim onda od gore prsten, od ovog ćumura malo uzmem, stavim tu gore da se pile zapeče i to je to. Idemo unutra da jedemo. Sad dok sač ide ovako polako, imamo vremena, ja volim uvijek ovako sedem napolju tu negde na travu. Sad sam jednu špricericu napravio. Kad pravim špricer popijem jedan, ali popijem ljudski od pola litra čašu. Živjeli ljudi. Sad dok ovako čekamo, imam vremena ispričam jedan vic, stalno kad smo kuvali, ja i mama, pa ispričam po neki vic, sad nisam davno. Kažu, bili komšije, Srbin i Hrvat, i svađaju se stalno, znači psuju jedan drugom, nema, znači celu familiju po abecedi, što bi rekli, nema šta nisu izvređali se svakodnevno i izlazi jedan dan Srbin napolje i sad između njih dvojica onako ogradica neka i vide se ono, preko one ograde, ova ima baštu, ona ima baštu, tamo svašta nešto i izađe Srbin kaže, ajde više da zakopamo ove sekira se, ne psujemo tu, mislim, i jedan drugom, nema šta nismo, ono, kaže, ajde ne psujemo više familiju, ono, ajde, pa kaže Hrvat, šta predlažeš? Pa kaže, ajde psujemo jedan drugom, ne znam, cveće, evo imaš ti tu baštu, svega, svačega, ja. Kaže Hrvat, ajde, kaže Srbin, ajde ti meni prvi opsuj nešto. Kaže Hrvat, a kaže, jebem ti ružu i karamfil. Kaže Srbin, jebem li ti nanu i majčinu dušicu. Živjeli. Znači od
momenta kada je ono počelo što kaže da cvrči, prošlo jedno 35 do 45 minuta i sad sam stavio prsten i nisam mnogo ćumura stavio gore, neću preterivati. Stavio sam evo ovako i da, što bi rekli, ono od gore piletina i grudi pileće i kožurica, ona počne da dobija polako boju i onda ćemo ravnomerno sada pečemo od gore i od dole. Znači uvijek od dole jedno 70%, a od gore stavimo 20-30% i sad ćemo da budemo ovdje da pazimo. Kad bude onako zlatno pečeno, to je to. Skidamo i idemo unutra. Gotovo. Što se mene tiče, skidamo prsten i da svučemo ovo dole. Žar. Sklanjamo saču stranu da se malo hladi. I što se mene tiče, ovo je gotovo. I evo nas nazad da vidimo šta smo spremili. Boga mi, sad ćemo da vidimo, da prešaltamo ovo pile ovdje. Da probamo nekako pile prebacimo, da ga isečemo. Opala, to je to. Prvo ćemo pileće belo meso, da probamo ovako. Ovu, boga mi, ovo je još vrelo. Probamo malo s ove strane, ovako uz kost. Teško ga je držati, vrelo je. Ovako, s ove strane. Idemo, što bi rekli, uz kost. A da probamo. Gledajte, vidite ovo. Ljudi, ovo uopšte ne izgleda loše. Ideš sa, evo ovako, opala. Tu ispod ostalo je krilce, nebitno. Da ga okrenemo, što bi rekli. Ovo je vruće. Evo ga. Ovako. Ovaj drugi. Evo i njega stavimo ovdje. Pre nego što odemo za sto, uzet ću ovaj limun. Da probam da ga ovako presečem pola i da ovaj sok od limuna iscedimo i po mesu i po ovom krompiru. Jedna polutka. Druga. Idemo da jedemo, ljudi. Frau Nataša, kommen Sie, dođen Sie. Natasha, for you, chicken breast. Chicken breast, Chicken breast, remove the skin. onions, carrots, Onions, ausgeblieft. potato, Onion, carrots, paprika, paprika, yes, potatoes. yes, Okay, this one is also good. For beginning is good. yes, very good, thank you. Prijatno. Prijatno Prijatno. da probamo. Ja ću po seljački sa rukama. I'm gonna eat without hands. Dragane, sine, ovako sjede piletina je. Uzmeš ovako batak, kara batak je. O. Boga mi. Really good. It's Really good? tender, juicy. You can taste the lemon, the thyme. O.
Top. Very good. Good. Yes. Ba znaš za koga si se udala? You know with who you're married, a? Yes. A good cook. Ljudi, idemo da urnišemo ovo pile do kraja. Vjerojatno će ostati samo dugmići, što bi rekli. Mali. Ljudi, kao što sam rekao, ostali samo dugmići. Dragi, tako se to radi. Raščivljeli smo pile, no nije ostalo ništa. Ljudi, ako vam se sviđa kako mi to radimo, zapratite mu YouTube kanal Dalibor Soul Food. Vidimo se, drugari, nekom drugom prilikom. Prijatno i doviđenja. Pile smo urnisali. Give me 5. Fej. Tata se razvalio.